neka svitla, lipi je bokun. O, evo ga. Još to je Lipi bokun. Pa da li još pa teže. A, mali je, pusti ga u more. Ja, kako je mali da ga epizode bokuni, a sad je stavio ga malega fratra. Ajme. Šta je to? A, lipi bokun. Da, odličan. Okini tu. O, boga. Svaka čast, to su bokuni. Kavala gre ispod barke pomalo, izmorila se. Evo je. Martine, uništi se ribu, pogledaj što se učini. Ja, vidiš. Išla je veliko. Sad ćemo vidjeti. Lipi bok. Tiće ribu za ribon, lipi frata. Nešto ima u laminu. Ima 1 kila.